Neću budem nikome služavka u realitiju. Ja sam služavka bila Nikole u realitiju. Šta si radila? Da. Bila mu služavka. Jesi, da. Posle onoga kad smo pričala. Posle sve koga, čega? Onoga kad sam... Juče ceo dan sam mu služila. Od jutarnje kafe do pranja veša, dok mi nije rekao, dok mi nije rekao rečenicu, dok se nije izdrko na mene. Ja njemu služim ovdje za izdrkavanje mene.